Pozdrav drugari, u današnjem projektu ćemo da napravimo jedan image classifier, odnosno jedan programčić koji treba da prepozna šta se nalazi na slici. Sad ideja je da se napravi jedno input polje, tamo da se uploaduje slika, da se prikaže u našem dokumentu, u našem domu i da veštačka inteligencija prepozna šta se nalazi na slici. Sad za ovaj projekat ja sam pronašao jednu biblioteku, evo je ovde, zove se ML5JS i ovde u ovom image classifieru se nalazi i kratko uputstvo kako se ona koristi. Dakle, za početak treba da importujemo ovu ML5 biblioteku, pa ćemo ovo da iskopiramo, ubacimo ovde i nakon toga kaže nam da treba da napravimo jednu varijablu classifier, mi možemo nazvati kako god želimo, i ovaj classifier treba da se učita kao preload funkcija i nakon toga će ovaj ML5 biti potpuno funkcionalan. Pa ajmo onda da ovo iskopiramo. Dakle, ovo je u stvari taj classifier koji će da i klasifikuje te slike, odnosno da prepozna. Ajmo ovo da snimimo, da pokrenemo. Idemo ovde u konzoli. U konzoli kada dobijete ovakvu poruku kaže thank you for using ML5JS, znači da je sve u redu i da je ova biblioteka aktivirana. Dobro. Ajmo dalje. Treba sad da napravimo jednu funkciju koja će da reaguje na ovu promenu u input polju, pa ćemo nazvati ovako function, recimo setup, i u njoj kažemo treba da uzmemo element, odnosno nismo dobro krenuli, treba prvo da napravimo naše HTML elemente, pa ćemo da kažemo ovako, napravit ćemo jedno input polje, bit će tipa file, zatim treba da mu napravimo ID, neka bude file input i kažemo ovako, neka prihvata samo slike. I treba da napravimo jedan paragraf, daćemo mu ID result, evo ovdje treba da se ispišu ti rezultati nakon što se slika analizira iz ovog file input folja. Dobro, krenuli smo ovdje ovu funkciju setup da kreiramo. Dakle, u ovom setupu treba da uzemo ID ovog file inputa i da smestimo neku konstantu, pa ćemo da kažemo ovako konstanta file input i kažemo u dokumentu uzimi element pod ID-em file input. Dobro, i na ovaj file input ćemo da prikačimo jedan add event listener i kažemo nakon promene da se pokrene funkcija recimo handle file. Dobro, ajmo sada da i ovu funkciju handle file postavimo, odnosno da je pozovemo.
kažemo handle file, ovdje ćemo dodati jedan event koji ćemo kasnije koristiti i kažemo ovako. Dakle, treba da uzmemo prvi file iz našeg input polja i da ga smestimo isto u jednu varijablu, pa ćemo reći ovako const file jednako event target file i uzimamo prvi element iz ovog input polja ovdje. Zatim treba da kažemo ovako, ukoliko taj file postoji, treba da kreiramo element, odnosno sliku. Pa ćemo da kažemo ukoliko je file tu, kreiraj mi element img, odnosno kreiraj mi tu sliku. Ćemo da kažemo ovako img element u dokumentu create element i kažemo šta želimo da kreiramo. Dakle, želimo da kreiramo sliku. Nakon toga treba da kreiramo source i URL adresu od ove slike, pa ćemo pozvati ovaj img element dot source i pravimo URL, kažemo create object URL Dobro. I nakon toga treba da kreiramo funkciju za prikaz slike nakon što se ona učita. Pa kažemo onda image element on load ukreni funkciju i treba u dokumentu da se prikaže taj image element, pa kažemo document u bodiju append child i kažemo šta želimo da se prikaže, dakle ovaj img element ovdje. Dobro, ajmo da vidimo kako ovo sve funkcioniše. Dakle, ovdje treba da izaberemo neku sliku i ta slika se ne prikazuje, da vidimo šta smo pogrešili. Ovdje nismo pokrenuli naše funkcije. Da vidimo sada. Sad nakon toga treba da pokrenemo ovu našu ML5 biblioteku koja će da uradi analizu i da kaže šta se nalazi na ovoj slici.
Dobro. Sad ćemo da kažemo ovako. Pokrenut ćemo ovaj classifier i pokrenut ćemo metod classify i u njoj kažemo klasifikuj mi ovaj img element i nakon toga pokreni funkciju getResult. Dobro. I sad ćemo da u konzoli, odnosno da napravimo prvu funkciju ovu getResult. I u njoj ćemo samo da ispišemo u konzoli šta smo dobili. Dobro, ajmo ovo da snimimo. Ajmo ovako da izaberemo sliku. Evo vidite, dakle u konzoli smo dobili jedan niz i kaže nam ovako da ovo po njemu najverovatnije liči na gusku 0,48. Dakle ovo sad, ovaj rezultat treba da se pomnoži sa 100 da bi dobili u procentima koliko je to. Dakle ovo je neki 48%. Druga opcija imamo je ovaj Crane American Erget, znači ovdje je sve manje i manje siguran da su ove ptice u pitanju. Dobro, ajmo da probamo nešto drugo. Da vidimo ovu patku, šta će za nju reći. Evo vidite, ovdje je 96% siguran da je u pitanju patka, a ovo ne znam ni šta je. Ovo su neke druge ptice u pitanju. Ovdje vidite sve manje i manje siguran da je ovo, ali kaže da je 96% siguran da je ovo patka, što je u suštini i dobro. Ajmo da ga testiramo dalje. Da vidimo, evo ovaj automobil. Da vidimo šta će reći za njega. Evo kažete da je to minivan. Jeste minivan u pitanju. Siguran je 88%. Dobro. Ajmo sada i ove rezultate da ispišemo ovde. Pa ćemo da kažemo ovako u dokumentu uzimi element pod ID-em. Dakle, uzimamo ovaj ID ovde result i kažem unutar njega mi ispiši. Dakle, ovo moramo prvo da pretvorimo u JSON, u string i kažemo result. Uzet ćemo, dakle, prvi rezultat, pošto je najsigurniji u tom prvom rezultatu, i neka nam ispiše šta se nalazi, label. Dobro. Ajde samo da pokrenut ćemo ovo još jednom. Da ne pričam, odnosno da ne pišemo na pamet.
Dakle, uzeli smo ovaj prvi element ovdje i label, znači ovaj label je goose, dakle to želimo prvo da se ispiše i želimo ovaj confidence da nas se ispiše u drugom redu. Dobro, ovdje ćemo dodati još jedan paragraf, daćemo mu ID rezultat 1. Dobro, ovo ćemo sve iskopirati, da ne kucamo ponovo. Ovdje ćemo dodati result 1 i ovdje kucamo result, isto uzmi prvi element i uzimamo ovaj confidence ovdje i rekli smo da treba taj rezultat da pomnožimo sa 100 da bi dobili koliko je to procenata. Ovdje ćemo još dodati jedan tekst, kazat ćemo ovako, koja je životinja, odnosno nećemo kazati životinja, nećemo ništa staviti ovdje, ovdje ćemo staviti ovako samo koliko je, da, ovo ćemo kazati ovako, setio sam se šta možemo, kazat ćemo this is i ovako. Dobro, ajmo da snimimo, da pokrenemo ponovo, da izaberemo neku sliku. Evo da vidite, kaže this is minivan i siguran je 88,9%. Eto, toliko za ovaj put, nadam se da vam se svidio ovaj projekat, pa se vidimo u nekoj narednoj lekciji. Svako dobro i pozdrav!